Ako vam kažem da on ima samo 11 godina, ali zato mnogo nagrada iza sebe, da se on zove Nikola Vučićević i da je pijanista i da ga mnogi nazivaju čudom od deteta, ne znam da li ćete poverovati. E pa, verujte mi, ovoga jutra gost u našem studiju je zaista jedno čudo od deteta. Dobro jutro, čudo. Dobro jutro. Kako si? Dobro. Kako si se probudio? Pa, lepo, nisam imao nikakvih poteškoća. Nisi imao poteškoća, dobro. Ti si sad osvojio još jednu nagradu. O kojoj nagradi je reč? O nagradi u poznatom univerzitetskom gradu Bolonji. Tu sam osvojio 3. mesto, 86 bodova. A pre toga si osvajao još neke nagrade? Jesam. Koje su to nagrade? Prvo mi je bilo u Rimu, tu sam osvojio 2. mesto, 93 boda. Takmičenje se zvalo Anemos. Onda sam bio u Padovi koje se zvalo Sita di Padova i tu sam osvojio 3. mesto, 87 bodova. Onda sam bio u Breši, tu sam osvojio isto 2. mesto, 92 boda. Onda sam bio u San Sebastijanu i to mi je bilo prvo takmičenje gde nije bilo bodovanja i tu sam osvojio samo diplomu za učešće jer sam išao u kategoriju do 15 godina. To je starija kategorija. I sad sam išao u Bolonju i tu sam osvojio 3. mesto, 86 bodova. A šta si svirao u Bolonji? U Bolonji sam svirao 6 kompozicija. Svirao sam Bečku sonatinu, Etidu od Hellera. Izvini što te prekidam, a da li ti biraš te kompozicije ili imate neke zadate teme na koje? Pa nekad imamo, nekad nemamo. A ovaj posljednji put si ti birao? Da, bio je slobodno biranje. Svirao sam Bečku sonatinu od Mozarta, Etidu od Hellera, onda sam svirao molitvu od Čajkovskoga i konjića isto od Čajkovskoga, pa italijansku polku od Rahmanjinova i još jednu etidu od Karla Černija. Dobro. 6 kompozicija. A koji je tvoj omiljeni kompozitor? Je li imaš nekog omiljenog? Imam. Koji? Mozart i Beethoven. Zašto? Pa, meni se oni najviše sviđaju kompozicije. Onako su brže i... Dobro. A reci mi šta radiš, pored toga ideš u osnovnu školu, ili tako? U koju osnovnu školu? Ja idem u osnovnu školu Bora Stanković i učenik sam 4. razreda kod nastavnice Zore Tijanić. A je li komplikovano uskladiti muzičku školu sa osnovnom školom, sva ta takmičenja? Nije. Pa kako ti to ipak uspevaš? Pa, ne znam, ali uspevam. Da li moraš duplo više da učiš od svojih drugara ili ne? Pa, onako, malo. Dobro. I reci mi, kakvi su tvoji, da kažemo, planovi za budućnost? Da li bi želeo zauvek da ostaneš pijanista ili bi voleo da budeš možda još nešto u životu? Pa, to još nisam razmišljao. A nisi razmišljao na tu temu? I šta radiš kada u tom malom prostoru između dve škole, kako voliš da ispuniš svoje vreme? Pa, gledam malo TV, čitam neku knjigu, šetam se i vežbam. Vežbaš? Da. Dobro. A neki sport? Jesi ubacio neki sport? Ne. Nisi. Ti si više ovako umni tip, jeli? Dobro, Nikola. I ono što moram da te pitam je to, da li imaš tremu pred nastup i ako imaš, kako se ti rešiš te treme? Pa imam malu tremu, ali kad dođe do takmičenja onda mi nestane trema. U kom trenutku nestane? Pa kad sedem za stolicu, onda se ja prilagodim na klavir i tu mi nestane trema. Sa koliko godina si počeo da sviraš klavir? Sa 8 godina. Dobro, jesi to od uvek želeo ili ti je to neko preporučio? Jesi. To sasvim slučajno sam krenuo. I zašto baš klavir? Pa, njega sam ugledao i onda sam rekao da hoću da sviram klavir i onda smo posle klupili. I jesi odmah prošao u muzičkoj školi? Jesam. Kako je to bilo? Pa, išli smo kao prvo na test pevanja, pa onda smo išli na test instrumenta koji želimo. I onda sam prošao. I onda sam dobio tako da mogu da idem u muzičku školu. A koju muziku inače voliš da slušaš kad si negde sa društvom? Pa, volim klasiku i džez malo. A kako tvoji drugari u školi reaguju, na primjer, na to što ti voliš da slušaš klasiku? Da li i oni vole da slušaju klasiku ili ne? Pa da. Vole? Da. Dobro. Ja ti želim još puno nagrada i želim ti da još puno puta dođeš i budeš gost u našem studiju, pošto ti ovo, rekao si mi sam, nije prvi put. Ti svako malo dobiješ neke nagrade, pa mi moramo da te zovemo. Vidimo se mi još koji put, Nikola. Hvala ti što si bio gost. I hoću da vam se zahvalim što ste me ponovo pozvali u vaš studio. Ma nema problema, zvaćemo mi tebe i kad dobiješ nagradu i kad budeš imao neke koncerte umeđu vremenu. Hvala ti. Mi idemo dalje.